Zato su ovi moji komandiri predložili da te postavim za sobnog starešina, znaš. Ja ne mogu to stvarno. Ne mogu to stvarno, ima tu ljudi koji su mnogo duže od mene, znaju kako diše blok. Ma ne, brate, pa to je pitanje autoriteta. Ti ga imaš. Nemojte, zaista. Verujte, mi imam suđenje ovih dana, gledam da što prodam odavde. Hvala vama svakako, ali nađite mi nekog drugog. Stefane, sine, bre. Ej, bre. Ma nisi ti, bre, nikakva drukara ili bilo šta, razumeš, bre. Si odgovoran za svoju sobu.